Jebate, di sam. Neo! Zakaj se dereš? Splašil si me ko vrag! Kaj ćeš odigrati jedan put? Sam se dirati znaš. Rađe pogledaj ovo. Wow. Pa mogli bi to nekak proslaviti. A koga da pozovemo? Ma nek dojde Noplay Auto. I Croatian Gamer. I Teac DR! More! Evo! Odi pa upaljat za vatromet! Čekaj malo, di mi je sad maska? Aha, tu je. Sorry Neo, nisam mogel uzeti upaljač. Puče benzinska. Primijetil sam. I kak je zabava? Nikakva, niko nije došel. Pa kak? Pa tak. God.